svako ko možda nije dobio neke alate u ruke ili da počne da radi sa svojom slikom kad je bila mala, kad je bio mali, nađe svoju sliku kad je imao 3, 4, 5 godina ili prosto neki period koji poziva, jel možda neki period koji je bio najteži u detinjstvu, da su se roditelji razvili baš u toj godini ili bila neka selidba ili neki traumatičan događaj, uzme se dakle slika i svakodnevno da se dobili dete na čuvanje, tu malu devojčicu, tog malog dečaka, pored toga što treba da se brinemo o potrebama i o željama, mi treba da govorimo te neke magične rečenice, recimo mene rečenica koja leči i dan danas, iako već godinama radim na tome sa svojom malom devojčicom, na primjer ja sebi govorim nisi sama. Meni je rečenica koja leči. Zato što sam ja ceo život bila sama, to je moje autentično osjećanje koje i dan danas vrlo jako osjećam i ume da mi se podigne nekada strah ili tuga ili ta neka razočaranost kada se neki odnos završi ili kad se ponovo osjetim samom, odmah znam da je devojčica u meni. Jel? Ja recimo znam kad treba se rastanem s nekom saradnicom ili jedan period kad nisam imala neke saradnike koji su mi trebali ili kad se rastanem s nekim partnerom i opet osjetim neku vrstu te samoće, izolacije, vrlo brzo mi se podigne to, opet sam sama. Ja znam da je to iz one male devojčice koja u stvari ceo život bila sama i šta ja onda uradim? Ponovo napravim kontakt s njom i kažem joj nisi sama, ja sam tu za tebe.